Zdravo, ja ću danas malo da pričam o dijeti, jer neko vezuje feng shui za vitku liniju tako što će da okrene frižider naopako i da ne mogu da se otvaraju vrata. To su neki vicevi koji ste sigurno čuli do sada. No stvarno postoje neke stvari koje su jako bitne za vitku liniju. U ovom današnjem svetu brzine hrane je postala usputna obaveza, pa vitka linija je imperativ u poslu, to znate. Samim tim postoje neke tajne u održavanju linije duha, kreacije uz viziju. Tako da vidjet ćete kad vam budem ispričala sada kako to sve izgleda. Kažu da je hrana lek, ali i otrov. Dobro. U današnjem svetu brzine ona je postala usputna obaveza, a imate i tako lošu hranu koju možete da kupujete na brzaka. Međutim, nemojte zaboraviti da i sada sve više ima i gotove hrane koja je vegetarijanska, veganska, nutricionistički, znači spremljena. Ali ajmo sad da se baziramo na ono što vi najviše volite. Da sami spremate svoju hranu kada imate do duše mogućnosti. Već smo pričali da je kuhinja jedno carstvo ukusa, mirisa, lepote, pa nekada vas i mržnje, jer nekada vas mrzi da bilo šta spremite. I pametno, ukoliko vas stvarno mrzi, onda ili pojedite nešto što imate u frižideru, a pojedite i nešto što možete na brzaka da spremate sami, ili ako hoćete onda možete i da poručite. Kako god vi želite, u principu postoje neka mišljenja da poručena hrana nije isto što i spremljena hrana, što naravno jeste jedan vid prenošenja vaše energije u vašu hranu i samim tim dobijate tu jaču energetsku bombu. Tako da ne znam, kako god vi budete želeli, vi sami odlučite. Za feng shui je jako važno gde se nalazi kuhinja i kako je spremljena kuhinja i takođe kako je uređen nameštaj u kuhinji, a sva ta osnovna pravila imate posebno u videu u kome sam baš pisala o kuhinji. Ono najvažnije je samo da znate da je to odnos vatre i vode i samim tim, znači frižider i vodeni delovi u kuhinji i vatra, to jest ova šporet, predstavljaju uvek sukob, pa prosto te neke stvari pogledajte u videu za kuhinju. Takođe sam i jedan video napravila o trpezariji gde bi trebalo da bude i na kojoj strani, kako da bude postavka stola i ostalo, pa vi onda napravite tu neku kombinaciju koja najviše vama odgovara. Što se tiče odnosa 5 elemenata, već sam pisala na tekstu, a i imamo video gde je prethodan video u kome je opisano koja vrsta 5 elemenata je dobra i kako ćete vi da koristite da li yin i yang hranu. Sad, ono što je jako važno da vam samo skrenem pažnju. Kada birate kuhinju, recimo, pokušajte da izbegavate oranž, žutu, crvenu ili jako ljubičastu boju, jer to su boje vatre i one otvaraju apetit. Pa onda možete da koristite neke mirnije boje za kompletan taj nameštaj u kuhinji, jel tako? Zatim, pazite šporet vatra, to smo već rekli, da nije jedan nasuprot drugog, frižider ili sudopera i voda nasuprot ovoga šporeta. Pa zatim, šta je još važno? Da provetravate kuhinju i trpezariju što češće, da nemate one ustajale mirise hrane ili jednostavno hrana kada se sprema da vas ne iritira i da vam otvara veći apetit. Znači odmah otvorite prozor i upalite da se skuplja taj miris koji može da vam smeta. Mislim, otvara vam još više apetit. Zatim stavite mirisno začinsko bilje na sto ili na prozor i dakle što čistiji vazduh i sveži miris je manji apetit. Pojačajte svetlo i otvorite roletne ako su spuštene. Znači jako svetlo takođe vam pomaže u pojačavanju vaše duhovne energije. Znači ne dovodi vas do anksioznosti, jer nekada
I anksiozni ljudi, takozvani okrenuti ka depresiji, mogu da uzmu da više jedu da bi zadovoljili svoju dušu. Znate taj izraz kod nas koji se na Balkanu vrlo često kaže nahranila je svoju dušu jer se najela. Trpezarija, rekli smo da je najbolji oblik stola okrugli jer se zove taj oblik sto kompromisa. Pravougaoni daje neku konzervativnu atmosferu, pa samim tim i tradicionalnu hranu. Tako da možete da odaberete možda taj okrugli sto ili neki manji ili stavite na pravougaoni sto 2-3 okrugle posude sa voćem, sa nekim suvim voćem ili nešto što jedete, koštunjavo voće. Ogledalo pored stola u trpezariji pojačava takozvano blagostanje. Znači, oslikava se trpezarija i pojačava prosperitet. Sada, ako već posjedujete tako ogledalo, pa onda sedite naspram njega da se gledate, da vidite koliko ste pojeli. To su neke cake koje su dobre jer će vas diskretno opomenuti o količini u tanjiru. Jer poenta priče jeste da vi sve jedete, a da smanjite obrok. Poenta u okviru dijete. Znači nije bitno samo šta ste odabrali, nego i količinu koju ste odabrali. Bacajte sve što je okrnjeno, napuklo i u okviru kuhinje i očistite kuhinske elemente, očistite frižider, znači sve ono da vam ne bude ustajao vazduh. Jedna od osnovnih stvari koje volim da naglasim jeste da proverite kanalizaciju. Znači kako otiče voda u vašoj sudoperi. Kanalizacija predstavlja, povezana je navodno sa debelim crevom, odnosno može da dovede, zagušenje kanalizacije može da dovede do opstipacije. Tako da time se naravno i ljudi goje kada imaju opstipaciju. Tako da su to neke cakice koje su vrlo prijemčive, interesantne, a lako mogu da vam pomognu u okviru ovog vašeg novog stanja kada želite na neku dijetu. Također i čišćenje stana, takozvano prolećno čišćenje. To je ono što sam rekla, da sve izvadite iz frižidera, operete, sredite i bit će daleko lakši pristup svim tim novim stvarima u koje krećete. Bićete vitki, fit, nasmejani, zdravi i tako potpuno ćete biti pozitivni sa novim optimizmom. Jer sada je vreme zime i znate i sami da se gojimo svi, pa tako i da povedemo malo računa. Hvala na slušanju. Prijetno.